Šta misliš o obrazovanju ovako u fakultetu? Misliš da li je tračenje vremena, ipak za 4 godine možeš da sklopiš neki biznis? Veliki pozdrav za sve fakultetski obrazovane ljude. Ja mislim, brate, da svako treba da radi ono što on hoće i što želi. Ja sam, kako se zove, završio osnovnu školu, srednju nisam završio, baš zbog ovog posla. Stao sam, bio sam u fazonu, neću, nemam vremena za jedno i drugo, imao sam malo i probleme u školi, kako se zove, oko tih opravdanih časova, jebi ga, išao sam i često i za BG, imao sam i te skupove, to se baš dosta nakupilo, zbog snimanja nisam mogao da ispoštujem školu i nisam nikad završio. Šta mislim o tome, brate? Ja mislim da svako treba da radi ono što hoće, nema svaku njušku za biznis, nema svaku njušku, kako se zove, ne treba svako da ide u fazonu neću da završim školu da bi pokrenuo neki svoj biznis. Ja sam više u fazonu, brate, ako želiš da završiš školu, ako želiš da ideš na fakultet, ako to tebi ispunjava, idi, brate, uradi, čekate svetla budućnost, kako god da okreneš, brate. Nema, brate, doktora, nema arhitekte bez fakulteta, tako da, vrale moji, idi, završi, uradi šta hoćeš sa životom i to je to. Ako imaš osjećaj da ti je bolje da imaš neki biznis u životu i hoćeš da radiš samo za sebe i da imaš vremena koliko hoćeš, veruj mi, nećeš da imaš vremena koliko hoćeš, svaki biznis zahteva vremena. Malo je ljudi koji napravi posao i ne mora prstom da mrdne oko tog posla da bi taj posao opstao. Znači, to ću samo da vam kažem. I onaj koji, brate, ima nekretnine mora da održava te nekretnine. I onaj koji ima posao, brate, da pravi piće, mora da ide da se jebava oko toga. Onaj ko se bavi influencingom mora konstantno da odgovara na mailove, da pogađa poslove, veruj mi, svaki posao, znači, što kažu, dream posao, radiš, radi da ti posao postane dream posao, radi za dream posao. Veruj mi, brale moj, i dream posao je i dalje posao. Sve ostalo apsolutno nije bitno. Sve dok radiš ono što želiš, na kraju dana nekad i moraš zbog sebe, zbog porodice, zbog ljudi oko sebe. Jebi ga, novac je takav, brate, potreban je svima. Na kraju dana svako treba da ga radi. To je to. Svako treba da radi, da budu srećni što imaju načina da mogu da rade i da zarade i eto, u zdravlju da potroše pare. Koliko god da zarađuju.